Juče smo u ministarstvu, predstavnici ministarstva rudarstva i energetike, predstavnici grada Pirota i predstavnici javnog preduzeća Elektroprivreda Srbije imali jedan konstruktivni sastanak gde smo sagledavali sve činjenice koje su vezane za rad hidroelektrane u Pirotu. Stav grada jeste bio da tražimo da se sve aktivnosti koje hidroelektrana Pirot radi i rade u skladu sa uputstvom koje ista imaju, u skladu sa vodnom dozvolom, a pre svega radi što većeg korišćenja kompenzacionog bazena 1 pri ispustu vode, kao i o načinu komunikacije i signalizacije, pre svega načinu komunikacije između hidroelektrane Pirot i grada Pirota, a kasnije oko uspostavljanja signalizacije koje će jasno građanima Pirota signalizirati kada je hidroelektrana Pirot u režimu rada. Treća tema jeste bila kompenzacioni bazen 2, pa bi ja da krenem sada hronološki. Dakle, što se tiče ispusta vode, mi smo danas imali jedan konstruktivni razgovor sa direktorkom hidroelektrane Pirot, koja tvrdi da su sve njihove aktivnosti u skladu sa uputstvom i sa vodnom dozvolom. Tu postoje, dakle, određene ograničenja. Kada se voda ispušta, potrebno je da ona nadilazi 20 cm u roku od pola sata sa jedne strane, a sa druge strane se puni kompenzacioni bazen 1. Kada se reka, korito reke Nišave napuni, onda se iz kompenzacionog bazena 1 voda usmerava dalje u Nišavu. U vremenima energetske krize jednostavno situacija je takva da ti režimi rada jesu nešto češći, ali ono što je nama važno jeste da se poštuju procedure u tom radu kako bi bezbednost pre svega građana bila veća.